Ako mi ujede opasni pauk, ja se pretvaram u njega. Dobrodošli na sto koji će sad odlučiti ko od nas će postati pauk. Vidite da se pauk spustio sa plafona i sada će nekog od nas da ujede. O ne, ne na mene, krenuo je na mene. Ja ne bih volao da budem pauk, to jest iskreno bi, jer mi onda napadamo ostale. Da vidimo ko će biti. Trenutno na obliku koji ima Jerofem Dux. Njega ujeo. Oh my god, pogledajte šta mu se desilo. On je sada postao pauk. Ja sam sada trenutno sa svojim ujekom na kampovanju i on je u fazonu, ti si dobar dečko Dex. Ja sam kao, dobro, samo kampujemo, okej, ne smaraj me. Ali, odjednom, on kaže da je pregledan. A kao što vidite, mi pravimo hranu na vatri. Ali pogledajte u šumi. Čekaj, vidite isto što i ja. Čujte ovaj zvuk. Oh my god, ja sam bio u fazonu, alo uječe, šta je taj zvuk? Kao da nešto hoda onako i on je u fazonu, taj bre Dex, nije apsolutno ništa. Tako da on sad provjerio, otišao je tamo da vidi da li je nešto ili se nam se samo učinilo. Ja sam kao, dobro, šta se dešava? Rekao je, trči! Je li to umro? Okej, imamo problem, on je umro u šubi i mi moramo da pobegnemo. To je sve zbog pauka. Sada ćete vidjeti, ljudi, mi smo trenutno u ovoj kućici gdje ja treba da pronađem pomoć. Sad ćemo vidjeti da ćemo uspjeti da pronađemo pomoć ovdje. Mi smo svi ovdje, 10 minuta je gore tajmer i treba da preživimo. Da li nekog ima u kućici? Alo, kuc kuc, ima li koga? Definitivno nema, za sada je sve okej. Ali sjetite se da je onog lika ujeo pauk, a ja sam rekao na početku, koga ujede pauk, taj postaje pauk. Zato moramo da pazimo i da pažljivo gledamo da možda pauk ne dođe sa svih strana. Ja čujem nešto na polju, ljudi. Znači, nisam siguran da li je to pauk, ali nisam jedin, još neko rekao da čuje. Evo ga! Evo ga u prostoriji, ljudi! Pogledajte ga iza kreveta! Oh my god! Ima Rockfam Dux! Ljudi, pauk ima Rockfam Dux! Ne! Ja ću da pobegnem odavde! Najgora stvar je što ne možete da skačete. Zabranjeno je skakanje u igri, a ovdje ne mogu da pobegnem. Mihajlo 11 je upravo pao. Ako se pitate zašto, to je zato što ga je ovaj pauk pojeo. Oh my god, ne. Video bek raz prozora, a možda i nije. Beži. Sada svi izdištovajte like, jer ko to ne uradi? Opasni pauk će ga napasti večeras. Tu bude spavao. Znate što je problem? Mi ne možemo da pobegnemo. Ovdje je ograda, ne možemo da skačemo. I pauk je izašao napolje. Oh my god, ne, nećeš me pojesti. Nećeš, beži od mene. Vidite kako on izgleda. Joj, najgora stvar je što ima Rockfam Dux. To je zapravo dobro, jer možda me neće pojesti. Kao što vidite, ja jem Rockfam Dux. Kako da je pauk u Rockfamu. Oh my god, pogledajte kako ga jede. Pojeo i njega. Ljudi, što da radimo? Ostalo je samo još 8 minuta. Moram postati živ. Nadam se da su mi drugari. Ja možda jesam Rockfamu, ali Dex, gotov si. Ne, i krenuo je ka meni. Okej, ovo je užasno, ljudi. Valjda me nije video ovde. E, vidi, mogu da se popnem u zonu gore. To mi se sviđa. Čekaj, kako sam to uspio malo pre? Alo, nekako sam malo pre uspio da se popnem. Vidite gore da imam samo još 7 minuta da ostanem živ. Ja se iskreno nadam da ću u sljedećoj rundi ja biti pauk. Zato što je zabavno, poenta je. A, ne, ušao sam u mrežicu. Pogledaj šta mi se desilo. A, upomoć. Evo ga ovdje, poslao u njegovu mrežu, ljudi. To nije bilo dobro. Čekaj, pokušat ću da uđem unutra. Nadi da me neće vidjeti. Gde? Gde je nestao? Bukvalno je sad bio ovdje. Nemojte da mu kažete, ljudi, da sam se popeo izdan. Gde je nestao lik, alo? E, pazi, mogu da odem gore na tavan. Okej, gore trenutno nema nikog. Što piše na zidu? Oni nisu u pravu. Ovdje ima nekih kao... Šta? Neke vesti koje su zalepljene na zidovima. Konačno mogu sad... Ej, što je ovo napolje? Ej, ja izgleda mogu da pobegnem napolje. Sad mi je jasno, ljudi, treba da pobegnem iz ove kuće pre nego što je pauk ubije. Okej, stani malo. Ne, evo ga dole. Jaoj, okej, ne znam kako da izađem napolje. Vrištim kao devojčica. Jer ovo je presmešno, stani. E, ovo je ključ. Uzeo sam upravo plavi ključ. Ljudi, shvatio sam, ja moram da pokušam da pobegnem iz kuće pre nego što je pauk pojede. Ali ne znam što otključava plavi ključ. Možda nešto na tavanu. Stani. Jel imam ovdje da otključam nešto? Poenta je da izađemo kroz ova vrata. Imam samo još 6 minuta, pogledajte gore. Ej, jel ovo... Ovo je šrafciger. Ake, čekaj, čemu služi ovaj blue key? A, ne! Kako bi otvorio ovo, treba da monot na tavanu. Skonto sam, ljudi. Jao, sad mi je tek sve jasno. Nisam znao da moram da pobegnem iz kuće. Mislio sam da samo treba da ostanem živ. Znači, prvo mi treba ova stvar. Please, da me ne ubije pauk dok radim ovo. Znači, sad treba da otvorimo ovo. Jasno mi je. A onda mi treba žuti ključ kako bi otvorio ovaj sef. Da li ste negdje vidjeli žuti ključ? Ja nisam. Veliki pozdrav za Nemanju i za Vukana, kojima je stigla nova sveteća majica, koja je nažalost trenutno skroz rasprodata. Pratite obavezno shop, jer će u narednih par dana opet biti dostupna sveteća majica koja, ako ne znate, sije u mraku. Sada ste je propustili, ali čim vam stigne, pošaljite mi slike kao njih trojica. Kako bi vas pozdravio u videu i ostavite subscribe da propustite pozdrav. Gde njega da pronađem? Stani malo. Pauk je previše zauzet jedanjem drugih ljudi, što je za mene dobra stvar. Gde sam ja to upao? Oh my god, ovdje je baterija, ne znam čemu služi iskreno, ali jedino što meni treba je žuti ključ. Gde se to nalazi? Hoću samo da prolađem, imam samo još 5 minuta. Što se sjećava ako uđemo?
Ovde je kuhinja. Okej, okay, mora biti žuti ključ negde u kuhinji. Ne mogu da otvorim neko od ovih vrata. Možda ovo? Ne mogu. Pazi ovo, došao sam upravo do dvorišta. Ljubičasti ključ je vamo i on nas vodi do izlaska. Sad mi je tek jasno, ljudi. Ima i podrum ispod. Oh my god, oh my god. Ne, u podrumu je paukova mreža. Ja sad ne znam gde je pauk otišao, ali imam neki osjećaj da me čeka ovde. Ja tu moram da uđem zato što mislim da je žuti ključ ispod. Ne, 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 ne. Ulazi brzo dole. Ovo je bila loša ideja. Ne, upao sam trenutno u mrežu, a pauk je iznad. Oh my god, please. Ne, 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 ne. Pošće me, znao sam. Ne. Pauk me upravo proždrao i ja nisam mogao ništa da uradim. Srce mi je stalo. Ja sad hoću da kupim, da imam veću posto šacu da budem pauk. Hoću ja da budem pauk, delo je jako zabavno. 200 roboksa, znate koliko je to puno? Jako želim da budem u ovoj rundi pauk. Tek sam sad shvatio da treba kao čovek da izađete iz te kuće. Ja sam glup, nisam shvatao do sad. Okej, okay, ljudi, pauk se spušta sad. I please, da ovog puta budem ja pauk, molim. Znači, jako je bilo zabavno. Pauk gleda nekog drugog. Došao je do ovog. Ne! Neko njega, please. Ne! Ja sam platio 200 roboksa, ljudi, da budem pauk. I nisam bio pauk. Oh my god. Okej, okay. Sad brzo znamo što treba da radimo. Znači, brzo. Idemo da uzmemo sve stvari koje nam trebaju. Žuti ključ je već ovde. Ne, ovo je crveni ključ, what? Dobro, da znam da je tu. Jel možda u WC-u žuti ključ? Ne, nije, mislim da ovdje ima. Mihajlo, ti tu imaš žuti ključ u sebi? Mislim da, ali sad znamo što treba da radimo. Trčite brzo gore. Vidi merdevi, ne moraš da postaviš vamo. To je neko postavio u prethodnoj rundi. I tek je otključao ova vrata gde je plavi ključ. Znači, ljudi su već dosta toga uradili pre nego što sam ja došao. Okej. Okay. Evo, Mihajlo je upravo uzeo ono što nam treba za tavan, tako da ajde brzo gore da se popnemo. I da uzmemo ovo. Okej, okay, sad nam samo treba žuti ključ koji ne znam gde je. Ja imam crveni. E, uzeo je. E, pa vidi ovde žuti ključ izgleda. Narandžasti. Šta je ovaj zeleni sprej? What? Ja ne znam šta je to, možda je to protiv pauka. Nisam siguran, ali gde su merdevine? Neka ih neko postavi, ja ne znam gde se nalaze. Oh my god, gde je pauk? Gde je pauk? Čujem ga, ljudi, čujem ga, to nije nikako dobro. Mihajlo je pojeden. Oh my god, ne. Please, neka neko donese merdevine, neće opet da budem pojeden. Gde je pauk uopšte? Ej, pauče, gde si? Sigurno je negde u dvorištu, jer pogledajte da je ovde postavio svoju zapku. Mrki, gde su merdevine? Ne znam, Dex, požuri, počni da spauk! Da, to ja kažem, znači ne mogu da ih pronađem nigde. Najgore što ja konstantno čujem pauka, ali ne znam gde je. O ne, evo ga! Zatvoreni smo ovde, nemamo gde da pobegnemo. Ne, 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 gledaj ga dole. Oh my god, ne, ja moram da pobegnem. Samo je promašao, nemam gde. Nemoj mene, please. Ne, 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 krenuo da juri. Oh my god, ovo je loše. Ovo je loše, ljudi, moram da se vratim nekako nazad. Okej. Uspio sam izgleda, ali ima još... Ne, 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 ne. Please, pusti me ako imaš milosti. Oh my god, pustio me izgleda. Okej. Jes, uspio sam, ljudi, ovo je previše creepy. Tek sam shvatio da ova igra nije toliko laka kao što izgleda, pauče. Jao, gledaj, sad je postavio i ovde, svude je postavio svoju mrežu, tako da ja ne mogu nigde da pobegnem. Okej, možda mogu da se... Je, ne, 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 pojašće me, znao sam. Nemoj mi to raditi, bre, čoveče, gledaj ovo. Upravo me je pojeo, to je to. Sad samo želim da postanem pauk. Znate kako kažu, treća sreća, tako da idemo, please. Nemoj pauča da gledaš njega. Ja sam prvi put u životu sad da me pauk ujede. Znači, to niko ne bi voleo osim mene sad. Okej, okay? Sad je došao do mene. Ajde, može ti to pauče. Vidite da mi je otišao po glavi. Yes! To mi reci. Ujeo me pauk. Okej. Okay. Nikad nisam bio srećniji, iskreno. Pazite me ovde! Koliko je dobro! Znači, 3, 2, 1, sad! Oh my god, ljudi, pogledajte me koliko sam creepy! Imam je opet duks kao pauk. Okej, okay, pojašćemo prvo ovog koji je vamo. On je najlakši za jedan, zato što stoji u mestu. Nije ni skonto da je počelo. Njam, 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 njam. I to je to. Pojeli smo gospodina Taylora. E, vidi ovaj, gamer Jaden. Sad ću tebe da pojedem. E, prvo ću da stavim... Čekaj, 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 ajde, možemo Mihajla, ne, žao mi da pojedem Mihajla zato što imam Rockfam Nux, ali prvo ću da stavim ovde svoju zamku. Okej, okay, stavio sam zamku ovde da svako ko dođe kroz vrata da mora da bude uhvaćen vamo. Tako da sada ćemo prvo da napadnemo ovog lika koji ide tamo. Idemo, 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 imamo 8 minuta da pojedemo sve, moramo njega da pojedemo nekako, joj, joj, stani. Šta ona radi? Ej, ona nije skontala da sam ovde. Njama, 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 jao, ja nje, ne mogu da je pojedem. Tek sam sad shvatio da ja ne mogu da pojedem nikoga ko je kod zida. Jao, da li me zezaš, pa da sam to znao ja kad sam bio igrač. Stanete ovde i ne može vam pauk ništa. Oh my god, okej. Okay. Pojeli smo jednu osobu za sad. Imamo još 8 minuta i 30 sekundi da ih sve prožderemo. Ljudi, moramo ovo da uspemo. Znači, ovo je sad jako zabavno. Evo ga Mihajlo tamo, čekaj, čekaj, čekaj. Ima li ovde nekog? Nema. Gde se... E, vidi, izašao napolje. Okej, okay, sad je gotov. Ne možeš da mi pomogneš, bre. Osim ako nestane vamo. Čekaj, čekaj, čekaj. Ajde, još malo mu fali. Yes! Uhvatio sam ga. Ne!
Ne, izvini, ali morao sam da te pojedem, iako imaš Rockfam Dux. Dobro, to jeste malo tužno, ali što da radim? Moj cilj je da ih pojedem sve, ali nerviraju me ove dve osobe što stoje. E, mogu ja njima da stavim? Mislim da mogu. Mogu da im stavim zamku 100%. E, ovaj misle da će da pobegne. E, nećeš. E, nećeš. Oh, kako su brzi toliko, što sam ja tako spora. Hoću da stavim na ovu zamku da vidim da li može. Yes, uspio sam i sad mogu samo da je pojedem. To jest, da li mogu? Oh my god, ovo izgleda bug u igrici. Kad stojiš ovde ne može ti pauk ništa. Jel moguće? Kako ja to nisam znao? Okej, okay, šta da radim sad, nema veze. Meni je cilj da napadnem ovog lika koji je ušao dole. What? Si ti lud? Što si ušao dole? Pa sad ću te pojesti. Što se dešava ovde? A, on ne može da pobegne sad nikako napolje. To jest, možda i može. Uhvatit ću ga sigurno. Jao, ne, ima mertevine. Da li me zezaš, čoveče? Ok, stavit ću im ovde zamku. Znači, ako iko proba da uđe, bit će u zamci i stavit ću na ulazu zamku ovde. Ja ne mogu izgleda kroz vrata da prolazim, jer ti mene zezaš. Ljudi, imam samo još 6 minuta i 39 sekundi da pojedem sve ostale. Platio sam 200 robaksa, ne mogu ja da izgubim ovo. Hvataj, hvataj, hvataj ovog lika. Hvataj ga, yes. Oh my god, za malo kako mi je izbjegao tako. Ne sad što mi je zatvorio vrata i ja ne mogu da prođem. Zamislite, ja sam sad zarobljen ovde, ljudi. Da li ste vi skontali da su oni mene zatvorili u ovoj prostoriji? Jer sam ja noob pauk. Tek sam sad shvatio da ne mogu da otvaram vrata, tako da su... Ljudi, oni su mene zatvorili. I kako ja sada prođem, hoće neko da mi objasni. Oni su mene... Oh, yes, hvala ti, hvala ti, hvala ti. Uspio sam, oh my god, gde sam? A, izašao je napolje. Jao, vidi, zatvorio mi vrata ispred nosa. Jel moguće? Tek sam sad shvatio da oni mene praktično mogu da zatvore u prostoriji i ja ne mogu ništa. A, gde si ti pošao, gospodine? Njama, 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 njama. Pazi što je bacio sprej neki sivi. Ej, ne možeš da pobegneš od mene. Ja ću tebe da progutam, gamer Jaden. Ćao, ćao, gospodine. Gde moja faca nestala? Gledajte ovo. Oh my god, malo izgleda creepy. Gledajte mi noge. Okej, okay, stani malo. Mislim da ih je ostalo još dvoje. Samo još ovaj lik, bukvalno niko više. E, imam ideju. Popet ću se ovde gore, tako da on ne može da vidi gde sam. I onda kad otvori vrata, samo ću da uletim. Ajde bre, kukavice, otvori mi vrata. Yes, to je to! Ha, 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 sad sam upao. Jao, ne, sad će mi zatvoriti ovo, neće moći da uđe. A, znao sam. Ljudi, imam samo još 4 minuta da pojedem ostale igrače. Jesu oni to otvorili izlaz? Daj, nemoj da me zezaš. Ladno su otvorili izlaz, uradili su sve što su mogli. I mislim da je jedan već pobegao. A niko nije pobegao do sada. Oh my god, ljudi. Ja imam trenutno 0 zamki. Kao što vidite, ostalo mi ih je 0. Ne mogu više ni jednu zamku da postavim. A Mrki, ako hoće da izađe, mora da prođe pored mene. Tako da stajeću napolje. A oni imaju samo 3 minuta. Uradili su sve zadatke, ljudi. Pogledajte. Otvorili su bunker, otvorili su ovaj shed, sve su uradili, samo da pobegnu. Zato moram da stojim ovde kako ne bi pobegli. Oni imaju samo još 3 minuta i 30 sekundi. Gde si pošao, Mrki? Ne možeš beći. Gle, kako je dobar. To. Uhvatio sam ga sad, ne može da pobegne sad. To mi reci. I Mrki je. Yes, pojeli smo i njega. Ubili smo ih sve, ljudi, i pobedili smo kao najjači pauk. Oh my god. Ova igra je zapravo previše zabavna. Ako želite drugi deo, sada svi izlištavite like i ne zaboravite da kliknete sljedeći video gore i postavite deo Rockfama, naravno, najjače porodice na YouTube-u.